u novoj epizodi. A šta misliš da umeđu vremenu popijemo neko piće? Ti baš ne odustaješ. Ti si ostala da radiš do ovako kasno. Morala sam da sredim ova dokumenta. Haos, totalni, ja ništa. Sedi, Bobo. Kaži tvoje. Ima nekih vesti. Ima. Cole. Igre sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.